Ćao svima, danas ću da vam pokažem kako da jako lako napravite temu za Chrome. Sve što treba da uradite je da odete na ovaj sajt, link će bude dole u opisu. I ovdje sad imate ove dve varijante, Basic i Images. Basic je da bukvalno vi samo izaberete jednu sliku, stavite i to je to. Ali ja vam preporučujem da idete ovdje na Images i ovdje sad sve možete menjati. Recimo idete ovako redom i ovo što se pojavi crveno, to je to što vi zapravo menjate. Tako da imate dve opcije, možete da ili samo izaberete boju, recimo evo sad ovdje gore da stavimo ne znam, neku sivu recimo, ovako, a imate i opciju da izaberete sliku, pa evo ovako na primjer, i tako da ako se samo malo razumete u Photoshop, vi možete ovdje jako dobru temu da napravite, ono za sat vremena. Naravno ovdje sad imate sve ovo isto da podešavate, da li će bude ovako, da li će bude gore, da li će bude ponavljanja, to naravno možete za svaku ovu gore, recimo ovdje gore da ima neki mali gradijent, napravite samo jednu malu sličicu i ovdje stavite da se ponavlja i tako ste napravili jedan lep efekat, da kažem. Onda kada sve to uradite i završite, idete ovdje na Pack. I stavite ovdje Pack and Download. I vi ćete sad da skinete ovo. Znači, i kako da je postavite, jednostavno samo je prebacite u Chrome. I ono će ovdje sad da izađe, ono kao da li želiš. I kaže Continue, međutim ja neću, pošto nije gotova tema. I eto, toliko je lako da se napravi tema. Znači, vi bukvalno za sat vremena, ako se malko razumete u Photoshop, možete da napravite mnogo dobru temu. I to je to.